pitamo jednu lovu guskicu, kao što ste videli u naslovu. Znači, sad krećemo. Glavu. Ovo, se imaju malo veću glavu. Ali sve je jako. Znači, morate da imate umit kod sebe, zato što ima lovutica previše detalja i onda ćete mi vrlo pogriješiti. Sad citamo krug za oči. Citamo sad Cetamo ovde gore jedan krug, kao od sredbeneka. I bojimo ovaj deo. Stavljamo ovde kao ovako čepanice, gore malo ovako. I sad ovde opet jedan krug, čepanice. Ovo uradili kod oka, glavni deo. Sad citamo ovde na sredini jedan mali nos. Evo to ovako izgleda. Sad ću ga ja malo bolje uraditi. Sve mora da bude lijepo. Sad ovdje citamo kao neke šiškice. Gore. Onda sad stavljamo ovako kao kosicu. Ova lovutkica ima jednu veliku mašnicu. Zavim. Sad ćemo ovdje ovako. Znači, mojete isto da vam bude. Ja sam je malo namestila, ali nema veze. Sad citamo ovdje. Samo ovako. Ono ovdje gore. I nas je jedno ovdje. I evo kako izgleda glavno. E, sada idemo ovdje vrat. Ovako rukavice je ovo biti. Sada volim da mi ujedimo najobičnije rukave. Sada idemo ovako, 2, 3, 4, 5, i onda ovako malo tako da bi izgledalo. 2, 3, 4, 5. E sad idemo malo na to.
Sad jedna noga i druga. Ima cipela, štik, kvad, jednu mašnicu ovde. Onda ima cipelicu i mašnicu ovde. I tako izgledam. Evo ovde su kao čajotice. Baš je lepa. E, sada ćemo da gledamo ovde to. I tu jedan cvetić. I ovde na druga strana je ovaj cvetić. Toga, stavit ćemo jednu svoju solnašice. Solnice, solnašice i stavu. Stavit ćemo njemu ovako oči. Je veliki osmih. Sad ćemo da krenemo da bojimo. Mašnica će biti loza. I ovaj deo od mašnice. Znači, bitno je da ne prelazite linije. Evo, ja sam ovdje slučajno malo prešla. Ali nešto strašno. Sad ćemo da obojimo i ovde. Znači, vi možete obojiti kako god želite. Neko ko hoće može da oboji kako sam ja obojila. I taj ko ne želi može da oboji kako on. Ovde njene garderobe je u pink boji, tako da ću ja ovde dobro iskapiti. Njene kose se i tako kako je ona u stvari ima ovde jednu konju pa je iza mašnice. Zato što je iza mašnice, da nema mašnice i to se. E, da. Možete pomaste. Ako neko nema, može da uzme ili može da obavi nešto slično žutoj ili najmosti. Moramo da budemo pažljivi kod ovog dela. Prvo moramo da okružimo oko oka, zato što je tu najviše cenje. Ne boj se uz. Malo se uzmeš. Evo, ovo je razlog zašto kažem da ne idete blizu oka. Ovde postane crno, promeša se boja s crnim i onda vam marke i postane totalno crno. Mojmo da ga očistimo rukom i onda krećemo dalje.
Elvaima znači ne uz ceni majke oko kako god, nego morate da okružite i onda da ljudi pekuju i taj deo da ne obavite. Sve jedno vam je. Evo ja ću spotu malo da postane sve crno. Znači sad bojimo uho. Budite pažljivi isto ovdje kompleksama. Prvo začujete kuće i obojite usta. Da ne bi slučajno prešli kožu na polu. Sad idemo isto okolo i kružimo pomalo. Zato što će opet ova crvena boja da se pomaže za linijke i sve da se crvena. Sad bojimo sunce i ovo će obojiti kasnije. Moramo da se rastanemo. Idemo da vas podsjetim. Ako neko ne želi da boji ovako kao što sam ja obojila, može da oboji slobodno kako taj neko želi. Ako neko ne želi, znači ovako, da oboji kao ja, taj neko može da oboji kako god ko želi. A onaj ko želi, neka pogleda ovaj video. Kad smo već kod videa, ako vam se sviđa ovaj video, lajkujte ga, subscribe na naš kanal, klikajte za ozor notifikacije, a mi se vidimo u nekih sljedećih videa. Zdravo ekipa!